Poštovani gledalci, alo intervjua, dobar dan, dobrodošli u našu današnju emisiju. Tema je specifična, tema kojom smo okupirani u poslednjih 20-ak dana. Šta nam se ovo sve dešava, zašto nam se dešava? Najbolji odgovor će ponuditi sigurno čovek koji je najstručniji u ovoj našoj sredini za grupnu analizu, čovek koji se bavi psihijatrijom, doktor Slavoljub Milović. Dobrodošli. Hvala. Dobar dan vama i gledaocima. Hvala vama što ste izdvojili vreme da dođete u Alo intervju. A da počnemo zapravo ovu našu priču pitanjem na koje je najteže dati odgovor. Zašto nam se ovo desilo sve? Hajde prvo da kažem hvala vama što ste me nazvali najstručnijim. Pa tražilo sam podatke i našlo sam podatke. Da, dobro. Ali jeste, mislim da u ovoj situaciji grupni analitičari svakako možda jesu barem trenutno najstručniji. Barem da objasne ovo zašto nam se ovo dešava. Mislim da čak nije ni najteže pitanje zašto se ovo dešava. Znate, malo ulazimo i u jedan paradoks, jer većina ljudi u principu i zna. Mislim, svi smo mi svesni šta se dešava zadnjih, nije to malo, 30 godina, znači još od 90-ih intenzivno. Naša uloga u tome jeste da to razjasnimo, da objasnimo, da malo edukujemo, ako nam se da prilika, i institucije i ljude uopšte, da sad ne nabrajam, kakva je to dinamika između grupa, u grupama individua koje funkcionišu u raznim grupama, u grubo podeljenim na male, srednje, velike. Znači, velike grupe su sve ono što je jedna učionica, škola, grad i tako dalje. Znači, svaka grupa preko negde 25-30 ljudi. U principu, ja kažem, mi lako, relativno lako, možemo da objasnimo šta se dešava i kako, ali je teže pitanje šta uraditi. I nama kad dođu i pacijenti, da kažem, klijenti, relativno brzo možemo doći do toga šta je racionalno za njih, do racionalnih odgovora, šta racionalno treba uraditi, ali kako uraditi, kako to razumeti, kako izvući neke stvari, sad prelazim stvarno uže na struku, iz našeg nesvesnog funkcionisanja, to je malo teži deo. I šta s tim uraditi? Možda idem u digresiju, ali ovo je teška tema, široka tema. O ovome se mora mnogo pričati. Možda vam sad ulazim malo u, kako da kažem, vaš neki plan, program, ali ovih emisija treba da bude mnogo sad. Mnogo pristupa ljudima. Mnogo pristupa institucijama na sve moguće načine. Preko nas stručnjaka sada. Ja volim da podsjetim koliko je bitan nesvesni deo naše ličnosti, odnosno koliko ljudi nesvesno funkcionišu. Odnosno, mi više nesvesno funkcionišemo nego svesno. Kada pričamo o psihologiji, psihoanalizi, psihijatriji, kada nas to interesuje kao obične laike, znate, mi mislimo da je tamo to neki Freud, Jung, neko već tamo nešto smislio, jedan segment života koji je nesvesni i sad koji ima posebne interesovanja da se time bavi, on će se baviti nesvesnim delom ličnosti. Međutim, u suštini je obrnuto. To nesvesno bi nama trebalo da je mnogo bliže. A kako da osvetlimo to nesvesno? To jeste teži deo. U tom smislu sad i ja sebi malo skačem u stomak, jer nije lako, upravo sam rekao da nije lako doći do svog nesvesnog dela. Ali makar da znamo da mi najveće odluke, najveće stvari radimo nesvesno. I veći deo našeg života je nesvestan. Neko ko uđe u analizu, u psihoanalizu, u neki rad na sebi, ne kažem, ne može svako i ne treba i nije realno da svako ide kod terapeuta, ali da nekako radi na sebi može i da na taj način osvešćuje sebe. Onda se postavlja pitanje šta ćemo s tim da uradimo. Znači, ko ima prilike treba da se javi radi sopstvenog usavršavanja, koliko može na neku vrstu rada na sebi ili da razmisli kako bi sebe mogao
da ovaj, unapređuje. Oprostite, sve ću da vas prekinem. Ja sam pažljivo, kao i većina ljudi, pratila sve što se dešava i što sam stigla da otpratim. Šta sam primetila? Primetila sam da ljudi, bez obzira na to kojoj grupi pripadaju, da li su deca, da li su roditelji, da li su profesori, stručnjaci, nastupaju odbranaški prema samome sebi. Brane sebe. Ne razmišljaju na način, a šta ću ja sad da uradim za sebe ili za tu svoju grupu? Pa upravo je to jedan od fenomena. Evo, ja imam sad puno asocijacija kako bih mogao da uvedem sada pojam grupe i tih grupacija i kako bismo mi rekli subgrupacije. Jedno su nastavnici, jedno su deca, jedno su roditelji i tako dalje, da ne nabrajam. Mislim da se sada relativno, pazite, vrlo je uzavrelo sada u medijima i napravila se jedna relativna greška, ja mislim. A to je da smo zbog ekstremne situacije uleteli u jednu ekstremnu potrebu da što pre to rešimo sada. Šta se desilo? Desilo se. Sada se to, nažalost, više ne može rešiti. Kažem uslovno, trenutno sad. Nema više urgentne situacije. Nažalost, kasno je za ovo što se desilo. Za neke buduće stvari nije kasno. I sada smo na jednoj prelomnici. Šta ćemo mi dalje? Tu smo mi stručnjaci da objasnimo šta se do sada dešavalo, da to nekako postane svesno i na osnovu toga da odlučimo šta ćemo dalje. Svi ulaze u odbranu sebe, znate, to je strah od svega, strah od toga što se desilo, šok, strah od sopstvene odgovornosti, ko će biti odgovoran, kako sada u ovako ekstremnoj situaciji koja se desila, znate, mi smo sad jedna tačka pod lupom, pod svetskom lupom. Grešite. Sad ću da vam objasnim. Mislim, presedanje možda grešim, ali neko ko je ovoliko mlad da napravi ovako nešto što se deši u školi. To da, ali jednim delom, zato što upravo pre nekoliko dana u Američkom kongresu gospodin dr. Vivek Marty, operativni šef službe za javno zdravlje Sjedinjenih Američkih Država, to je znači u funkciji pomoćnika ministra zdravlja, je izašao upravo sa referatom o tome šta društveni mediji doduše čine mladima i koliku štetu zapravo čine mladima, o čemu ćemo kasnije da govorimo, ali znači i kod njih ima itekako probleme ove vrste. E, upravo je to odbrana. I kod njih ima. Neka ima kod njih. Ali zašto mi ovde ne uradimo nešto? Zbog čega ima kod nas? Ja ću sad banalizovati potpuno. Ja volim te, nazovi banalne primere. Znači, vozim auto, stojim na semaforu i čovjek koji je u uglednom, znate, skupom Mercedesu, ispred mene gužva kutiju cigareta i baca. I o čemu sam? Tu nema priče o Americi i njihovom kongresu. To smo mi. A, ja imam još bolji primjer na tu temu. Čovjek baca papir na tu maramicu, moj suprug ga olupi po ramenu, kaže, gospodine, ispala vam je maramica. Naravno, imamo i zdravi deo društva. Upravo o tome pričamo. Hajde sad uhvatimo princip, jer mi imamo milion primjera i ja pokušam to, i to nam je način. Znači, ne možemo sve ispričati i svaki primjer i tako, ali hajde da uhvatimo princip. Ja ću sad pričati malo po svojim asocijacijama, vi me prekinite, naravno, i usmerite. Mi kažemo, učimo od dece, gledamo decu, volimo tu decu i stvarno učimo od dece. I stalno pričamo kako deca nisu, znate, podlegla nekim stvarima kojima smo mi podlegli. Da previše razmišljamo, da nekim našim, nazovi, znanjima u stvari sebi, kako da kažem, zamagljujemo, sputavamo neku spontanu emociju, istinu u sebi, promišljamo, ne kažem da to ne treba. Ja to učim i tu decu koja dođe kod mene na terapiju, adolescente, te polako, kažem, ulazite u svet odraslih, kada se morate i snaći, kad morate imati neke taktike. Kad ne možete sasuti baš tako, samo jednostavno istinu nekom u lice, iako ste u pravu, znate, morate misliti o posljedicama. I to je jedno socijalno snalaženje. Upravo se u tim grupama, da kažem, to i uči. Jedan od aspekata grupne analize je da daje više mogućnosti
da se uče socijalne veštine. Šta znači voliti svoje dete? Pa iskreno, zato, ja imam i neke godine i profesionalnog iskustva i na mnoga pitanja nemam odgovore ili imam neke poluodgovore. Ali za to voleti, mislim da sam formirao odgovor. To znači misliti na nekog. Dobro. Misliti na dete, misliti na... To je ljubav. A dobro. E sad, ja vas pitam. Kad govorimo o ovome što se desilo u Ribnikaru, opet sam malo pročešila podatke, nažalost, stradale dece, a pretpostavljam da je slična situacija i sa ostalom, da sva ta deca prvo idu u elitnu školu, od njih se traži mnogo, zatim imaju sijaset van nastavnih aktivnosti, znači, ne znam, muzika, jezik, sport, klavir, šta ja znam, šta sve ne, balet. Roditelji tu decu skoro da ne viđaju. Odlaze ujutru rano na posao, poljube ih dok spavaju, vraćaju se kasno s posla, većina radi redovan posao, radi neki dodatni posao. Da li ta deca osjećaju roditeljsku ljubav i da li ta deca zapravo su voljena na pravi način? Kako se izboriti ili ispunjavaju ambicije svojih roditelja? Svega toga ima. U pravu ste, kako bi Churchill rekao, uvek u pravu ste. Hvala. Svako sad mora da se zamisli. Mislim, nemoguće da vi i ja sad uđemo u svaku kuću i da procenimo. Znači, ja ću malo spekulisati. Ok. Vratit ću na principe. Morao bi da vidim svako to dete, svako to porodicu, da kažem, ja, vi ste pogrešili, vi niste. Ali princip je, neko može biti potpuno prisutan tu. Da ne radi puno, da ima lepo ono komunističko radno vreme do pola tri, da dođe kući, da ima vremena i za sebi, za decu, za porodicu. Fizički da ima vremena. Ali suštinski da ne provodi vreme s njima. Znači, ja imam i takvu decu, pacijente, gde su im prisutni roditelji, ali su mentalno odsutni. Deca su ta zanemarena. A neko, sad ću malo karikirati, može 15 minuta provede u kući, ali suštinski da bude posvećen to dete, da ga voli, da misli na njega, da dete to osjeća. To je stvar kontinuiteta. Neko može da voli na daljinu i kad mu fizički nije tu. A neko može da sedi do mene na trosetu i da me ne voli. Iako me ne tuči, tako da, ali suštinski me zanemaruje. Znači, to je princip. Sad bih vratio na nešto jako ozbiljno. Ajde, desilo se ovo u školi. Mali Kosta se naziva monstrumom i tako dalje. To jeste monstruozno, nepopravljivo. Znači, nema reči, evo ja sada nekako bih se obratio tim roditeljima. Razmišljao sam kako da počnem ovde, da izjavim saučešće. Neću izjavljivati saučešće, oni znaju, treba da znaju da imaju našu empatiju, naše prisustvo uz njih. Koliko god se razmišljam, ne znam kojim rečima može se ovo sad nekako se neko utešiti od roditelja te dece. Upravo oni treba da znaju da vi i ja i dobar deo populacije Srbije danas misli na njih i da je uz njih. To će im pomoći. Reči, još ne znam koje treba reći. Možda će smisliti jednog dana. Ali ako se pitamo šta se već desilo, događaju Ribnikaru. Kosta je simptom nečeg. Znači, on je nešto rekao. Ako mi kažemo, učimo dece, volimo tu decu, oni još nisu zamrljani nekim našim stvarima, pa da dovedemo do krajnosti i nekim promišljenostima i korupcijom i koristoljubišću i tako dalje. Čisti su. Kažu šta misli, urade šta misli i tako dalje. Nije ni to nekad prijatno. Imaju fazu u razvoju kad su poprilično agresivni. I tu moramo biti jako oprezni. A upravo je to taj period, početak adolescencije. Kad su deca prema deci, iz te otvorenosti, znate, iz toga što nemaju kočnice, poprilično agresivni jedni prema drugim. To je njima jako osetljiv jedan period života. A da li su, oprostite, odlučujuće na to uticali očevi oba mladića, eto? Dečak i ovog. Znate kako, kad kažem agresija, mi tu mislimo na malo širi aspekt. U narodu se pod agresivnim misli ili sam te dobro ispsovao ili sam te pretukao. Ne mislim to. Ima i toga među decom. I to je na jednoj tankoj liniji kad se preći u jednu fizičku nekonstruktivnu agresiju. Agresija je nešto što mi imamo u sebi gde se ljutimo, gde još nismo obradili neki proces u sebi, osjećanja i tako dalje, koja počinju još od kad se rodimo. Znate.
ispoljavamo je na razne načine. Dovoljno je da beba plače celu noć i vi ste sutradan umorni i ljuti, znate, ona primitivne neke svoje sadržaje sipa u roditelje. Zato i kažemo, nije baš romantično-psihoanalitičko objašnjenje toga šta je glavna uloga roditelja. To je izdržati agresiju deteta. A onda svi kao, pa kako dete nije agresija? Pa to je dete. Pa, jeste. Muči nas, ne spavamo nekad, nije svako dete pod znacima navoda dobro. Neko spava noću, neko ne. Evo još malo ću digresiju, znači postoji poseban jedan aspekt u psihoanalizi. Kako psihoanalitičari uče, jedan deo učenja, to je baby observation, gde psihoanalitičari ulaze u stanove i samo posmatraju bebe. Samo posmatraju, nemaju pravo ništa da kažu, niti da se obrate roditeljima, niti bilo šta da preuzmu. Znači kao senka stoje određeno vreme i samo beleže kako se dete ponaša. Znači, mi učimo od onoga čega se ne sećamo. Ne sećamo se svojih prvih meseci života. Može da nam kaže neko iz okoline. Znači, učimo od dece. Znači, deca su sad nama i kroz ovaj primer, nažalost, pokazala da se nešto dešava. I sad se pitamo koja je uloga odraslih. Ako smo mi odrasli malo zamaglili svojim racijom nešto najčistije u nama dečije, pa čemu služimo onda? Služimo deci da sazru uz nas, da im postavimo granice, da ih učimo šta je dobro, šta nije. Ako gledamo kostu, on se bunio protiv nečega. Ja sad ne znam, stvarno, spekuliše se, čita se. Evo, ja sam sinoć čitao svašta, mislim, i za njegovu majku. Te je radila veštačenja, te je bilo veze sa zemunskim klanom, svašta nešto. Otac puno oružja i tako da. Nešto se desilo sa kostom, znači nešto se propustilo po svim nivoima, verovatno. I u porodici, i u školi, i u društvu. Verovatno, jer to dete emotivno, nažalost, nije zdravo. A ko bi tu trebalo da pripre... Ali je nešto pokazao kroz... Znači, taj simptom takve agresije je nešto pokazao. I možda to znači, e, neću više ovako da živim u nečemu nezdravo. Ali ne može jedno malo dete, koje već i prelazi u to da nije malo, da ima zrelost odraslog čoveka. Ono ima emociju čistu koju mi učimo u baby observation. Ali zrelost mora od nas da dobije. Mi smo zakazali kao društvo u toj zrelosti. Eto. Ne volim da generalizujem, ne volim to kolektivno odgovornost. To je vrlo klizav teren. I Nemačka jedna imala ljude koji nisu bili za Hitler, koji su bili protiv. Imali su pokret otpora. Znate. Ali pobedio je agresivniji u tom momentu. Mnogo je žrtava bilo. Ko je možda prvi, ako uzmemo da su roditelji bili previše aktivni na poslu, ambiciozni, ko je onda druga neka instanca koja je morala da primeti nešto da se dešava s tim detetom? Pazite, prvo mora roditelj. E sad dolazimo na to iskreno rečeno, roditelji često reaguju tako, ne dobijaju dobru reakciju. Po meni, znači mnogo nivoa ima. Da li neko je lično odgovoran da preuzme posao na sebe, psiholog, pedagog i tako dalje? Da li može uopšte? Da li jedan psiholog i pedagog je dovoljno za jednu školu? Ja sam kliničar, lekar, ono što sigurno mogu da tvrdim. Može me optužiti društvo i tako dalje. Skoro sam to isto rekao u jednoj emisiji. Mi smo takođe žrtva. Mi smo u burnoutu, mi smo se goreli. Mi nemamo, mi dajemo više od naših rezervi. Uništavamo svoje zdravlje dežurajući i radeći. I to je fakat. Znači, kad meni neko dođe, naravno, neću uopšte braniti lekare koji jesu korumpirani. Ili lekare koji su površni, sve sam to vidio. Ili koji ne žele da rade. U svakoj struci 20-30% ljudi vuče za ostale. I sad je to vrlo teško pitanje šta ćemo s tim. Jedno je od toga, hajde da se suočimo sa negativnom selekcijom. Hajde da se suočimo sa negativnom selekcijom. Ko neće da radi, kako je došao na radno mesto, ko vuče za njega. I meni se dešavalo za trojicu da radim, dok neko tamo... Znate, vrlo vešto na 5 minuta vidi pacijenta. Znate. To je jedno pitanje. Znači, mora prvo roditelj da dođe na odgovarajuću reakciju društva.
ekstremno, kako da kažem, ekstremno bunjenje protiv nečeg što smo doživjeli kao nepravdu je takozvano restitutivno uzimanje pravde u ruke, restitutivno ubistvo. Naravno je sebi život upropastio. Apsolutno. I pored sve inteligencije, znate, kako je to uradio, ali opet kažem tom detetu je falila zrelost odraslog čovjeka. Gde je izostala zrelost? Da li u društvu, u subgrupi društva kao što je škola ili u porodici? Vidjet će se, neće spekulisati. Oprostite, opet... Samo sam htjela kažem, izvinite, kad sam spomenuo to sam ubistvo. Mi kad opisujemo nekom takozvani psihički status, znači, stručnim jezikom, ne onako šta mu se dogodilo, koje je te gobi. Ima jedan deo koji se zove psihički status, kad vi opisujete nečiju, znači, da kažem, poremeće, ozbiljnije, kad dođe na pregled i u bolnicu, i tu se piše stručnim jezikom. Mi u delu gde opisujemo emocije stavljamo ima ili nema suicidalne i homicidalne namere. Znači, ima tendenciju da se ubije ili da ubije nekog, spajamo to. Na osnovu čega to zaključuje? Zato što je neko na granici da se ubije ili da ubije. I Kosta je mogao da se ubije. Šta vas navodi da iz njegovog razgovora s njim, šta vas navodi da zaključite to? Nisam razgovarao s njim. Dobro, ne s njim, ne sa tim ko ima. Ali ne navodi me nikakav razgovor, navodi me struka. Struka je ta koja je otkrila da kad imamo loš metabolizam agresije, možemo da ga okrenemo prema sebi i prema drugom. Jako malo odluče, odnosno struktura ličnosti odluče, da li ćemo takozvano napraviti, da li ćemo posuvratiti, mi to kažemo, agresiju u sebi, neko će izvršiti samoubistvo. Ili ćemo to na spolja prebaciti, ekstraponirati. U svim državama 66 samoubistava dnevno se dogodi. Pazite, u ovom momentu dok mi pričamo, to je sad ozbiljnost ono što sam rekao, šta sad posle ovoga. Ja sad ne znam statistiku tačno. Niti mogu treba uraditi istraživanje, ali vam garantujem da veliki broj sad i dece i odraslih, pazite sad koja je to populacija i koja je to procena društva, u ovom momentu neke od njih pokušaju se ubiju. U ovom momentu je neko agresivan prema nekom, u nekoj školi ili društvu itd. U ovom momentu neko se hapsi zbog agresije. U ovom momentu mnogo njih razmišlja o samoubistvu i mnogo njih razmišlja o tome da neko barem pretuče. Koliko su deca zapravo otuđena? Bez obzira na uzrast. Znate kako, evo sad ću malo se vratiti na ovo vaše pitanje, da li su ti roditelji prisutni i svojim odsutnošću učinili nešto loše? Pa možda i ne. Mi sad pričamo o tim telefonima i tako dalje, igricama, ali ta deca koji su toliko aktivna, neka su i zauzeta, znači, sigurno su manje imala telefon u rukama. Ako su na baletu, na muzici, u školi gde se mnogo traži, gde imaju vanškolske aktivnosti, takmičenje i tako dalje. I onda možemo reći to je dobro. Znači, nije stvar toliko ni u samom telefonu, ni u tome da li neko ima aktivnosti. Opet ostaje ono kako roditelj misli na njega, da li ga voli ili ne. Znači, može potpuno zdravo dete da mu uđe u telefon. Pa to je deo naše, kako da kažem, realnosti, stvarnosti. Suština, kad već stalno pričamo o principima, je da nam tehnologija olakša život. Kako ćemo mi pristupiti tehnologiju? To nam otežava život. Neko je tamo u Kini izmislio eksploziv da bi nešto dobro uradio. Došlo je do atomske bombe. Ja sad karikiram. Volim da kažem ovu jednu rečenicu koja deluje ludo malo. Atomsku bombu sad koristimo da direktno uništavamo ljude, kao što se desilo u dva navrata, znači u Hirošimi i Nagasakiju. Indirektno se rade atomske probe malte ne po celom svetu. I eto kako mi to koristimo. Izvinjamo se, najodvratniji primjer je Nobelova nagrada. Nobelova nagrada, dobro. Ali to je za nauku, nešto se izmislilo. Kako mi pristupamo tome sad? A koliko je poginu? Ja mogu da popijem vodu iz ove čaše, a mogu da razbijem nekom u glavu. Ali mi ne mislimo, nemamo kontinuitet. Zato onaj čovjek baca onu kutiju. On ne zna da će to štetiti njegovom detetu sutra dan. Znači, moramo minimum da imamo toka, bez obzira ko je na vlasti, koja se politička stranka smeni, mora ustavom da bude po meni zagarantovan minimum šta će svako morati da uradi, a ne kako bude hteo. Znači, minimum mora da se obrati na školstvo, na zdravstvo, na putev, na ono. I sad kažem ja tu moju ludu rečenicu. Umjesto da koristimo eksploziv
atomsku snagu. Da smislimo kako ćemo jednog dana da odemo na drugu planetu. Da nama koristi. Da nama koristi. I to sunce jednog dana će eksplodirati. Znači, to su fizičari rekli. Ono raste, poraste, nije večita zvezda, sprži zemlju, od jednog momentu eksplodira. Milijarde godina će proći još do tada. Ne znam tačno što kažu fizičari. Ali čekaj, aj princip, zašto se ne spremamo za to? A kakvi smo? Neće to sunce nas pržiti. Sami ćemo sebe uništiti, izgleda kako ovo radimo. Moram ovo da vas pitam pre nego što krenemo na radionice, a svakako ćemo o tome da pričamo, jer to ja mislim da je suština. Šta u ovom trenutku valja učiniti? Ono što mene boli, ne samo kao novinara, nego neko koji je indirektno vezan za to malo Orašje, imam tamo 15 kumova, i bila sam sada u nedelju, krstila 18. kumče. Bilo je strašno meni, koja sam znači samo dolazila tim nekim lepim povodima u tu crkvu seosku. Bilo mi je teško da uđem u to dvorište. Neminovna tema sve vreme je bilo to. Ja sam napisala posle neminovno i tekst na tu temu i nekako sam izbacila to iz sebe, ali šta je poenta? Poenta je što sve ljude u Malom Orašju negde boli, bez obzira na sve, a razlika, oni su sami bijeli. Dok nije Vučić otišao tamo i njemu svaka čast, bez obzira na projekt kontra, jednostavno čovjek je otišao i ja sam provela ceo dan tamo. On je proveo sad i po dva koliko je bio, skapirao je sve i obećao i pretpostavljam da će i da uradi sve što je bilo. Zašto ovo sve govorim? Zato što su oni sami. Ovde u Beogradu imate podršku, znači, za decu, za roditelje, braću, sestre, za decu bilo koju koja teško podnose ovu situaciju. Oni su tamo, to je malo selo, imali su to jedno mesto gde su se okupljali. Sami su izgradili taj teren gde su na kraju završili. Oni nemaju mesto drugo da se okupljaju i tako dalje. Psihološku pomoć mogu da imaju samo ako odu u Smederevo. Smederevo im nije na izvolte. To su seljaci, ljudi. I negde čula sam rečenicu koja me tako zabolela. Kaže, pa roditelji te dece, oni su deca, im nije ni velika razlika. Roditelji te dece su poznate ličnosti, mi smo seljaci. Toliko me iskreno zabolela ta rečenica, ta razlika koju su oni tako doživjeli. I možda još više je značajno to što je ipak otišao neko predsjednik. Neko koji je moćan i koji prilazi na... Da. To i jeste suština. Opet vam kažem, imam mnogo asocijacija. Rekli ste da bez obzira na sve to, miting, kontramiting, mi smo tu skloni, krivi su političari ovo. U redu, imam i ja, iskreno čeno. Odmah šta mogu da zamerim političarima. Znate, ali, reći ću jedno ali, ovde sam da budem objektivan. I ovde sam da pokažem znanje grupnog analitičara. Znate, proces je obrnut. Narod delegira političara, a onda ga koristi. Onda ga koristi za svoje potrebe. Ako mi sad kažemo taj i taj političar, ili taj i ta stranka, ne valja, ovi su dobri, čekaj, iz kog su naroda? Ko ih je delegirao? Pa mi. Znači, nije jedan političar koga krivimo. Mnogo takvih ima, onda mi ga postavimo tu, a onda bismo da radimo s njim šta hoćemo. Da u njega projektujemo sve naše, nažalost, uglavnom, nekonstruktivne namere. Ljudski mozak je tako konstruktivno da će lakše funkcionisati nekonstruktivno. Nama treba ogroman napor da radimo konstruktivno. Ima jedan autor koji to opisivao. Banalno ću reći, ne možete to izmeriti. Ali otprilike jedna četvrtina rada grupe je konstruktivna i to uz uloženi napor osmišljeni. Ako nas neko pusti samo stihijski, mi ćemo se lakše identifikovati sa agresijom, sa nekonstruktivnim teškim procesima i zato sad imamo ovaj koji god, kako god, zvali domino, Werterov efekt, tako, tako. Jer ćemo, kad neko uradi nešto agresivno, znate, lakše je poći za tim nego uložiti napor da budemo konstruktivni. Jednostavno, to je objašnjenje. Znači, narod želi da od političara napravi po svojim potrebama nešto. I želi ga odgovornog. Preko tog političara, koga je delegirao, stavio tu, skida sa sebe odgovornost. Ne kažem da su svi takvi.
i u narodu ima konstruktivnih i nekonstruktivnih snaga. Ali to je način da pođemo od sebe. Jako je to teško, znate, neko tamo ima moć, vlast, donese zakon, tako i sad šta mi tu da menjamo? Možemo da demonstriramo ili da napravimo stranku pa da se s njim borimo. Pojedinac ne može, naravno. Ali moramo naći načina da pođemo od sebe. A to je bazična odgovornost. Ja sam lično bio u situaciji gdje u vrtiću jedno. Moje dete bilo zlostavljeno. Ja sam terapeut, grupni analitičar. Moja funkcija, esencija mog zvanja je da pravim odnos dobronameran s nekim i istina. Istinom mogu da lečim nekog. Jedini sam istupio u celoj toj grupi roditelja sa istinom. Vidite šta se dešava. Svi su pognuli glavu. To su bili policajci, u uniformi dolazi po svoje deci i savijaju glavu. Ja sam se bunio, naravno, izvuko deti iz tog vrtića. To je direktorka bila odlična, ali jedina se borila. A svi su drugi pravili subsisteme, takozvane, tako funkcionišu sad grupe, gde se sakrivaju, zatvaraju, ostave tu decu da se prehlade. Ja sam mislio da su to izmišljene priče, da se ostavljaju tako umokreni pa se pusti klima da se prehlade. To se dešavalo s mojim sinom i do toga lazio je dehidriran kući. 2 litra vode je pio. Ja se pitao čak šta se dešava s detetom. 2 litra vode popije kad dođe popodne kući. Zatvorena vrata, sve to. Onda je prešao u vrtić po evropskim standardima gde je transparentno sve otvoreno. Tako druga priča skroz. Zvuči drastično, ali to sam ja. Ja sam Slavoljub koji ne voli bele rukavice. Zato ste moji ja gosti. Zato kažem zdravo seljački. Zdravo seljački jer je to baza. Ja sam pre neki dan bio kod mojih. Terao sam svoju decu. Ali verujte, oni mene obožavaju. Ali me nisu lako poslušali. Terao sam da se izuju bosi na prvo ovo lepo vreme i da gaze po travi ispod trešnje kod mojih roditelja. Da osete travu pod nogama. Na asfaltu su. Kad ja vidim zeleni tepih u parku, pa meni se kosa diže na glavi. I onda se čudimo što se ovako nešto desi. A i dešavalo se, neću reći desit će se, ne volim da verujem u to. Ali potencijal da se nešto tako desi postoji. I da nam nije lepo postoji. Ja sam imao jedno dete skoro u, da kažem, seansi na razgovoru, koje je drugarica jednog od stradale dece. Ja sam iz jednog razgovora strašno mnogo naučio. Iako sam mnogo toga znao, ali mi se sklopila poslednja kockica. Koliko ta deca u stvari sama kompenzuju između sebe vršnjačko nasilje. Tu je izostao odrastao čovjek. Zbog čega? Zbog forme, zbog zakona, zbog čega. Kad to čujem, često vezane su nam ruke. Pa odvežite ruke. Znate, bez hrabrosti nema. Ima jedan članak moj, bez hrabrosti nema života, gde sam opisao realnu seansu. Naravno, ne sa pravim imenom i uz pristanak te, da kažem, klijentkinje i tako dalje. Mora se zagaziti van zone komfora. Moramo skinuti bele rukavice. Sada nazovemo stvari pravim imenom. To stalno pričamo o tome. Ajde, jedno stvarno. Pazite, ima neko ko se, znate, najnekonstruktivniji način pristupa sebi kad ne želimo u stvari da nam se pomogne. Odemo kod terapeuta i borimo se za bolest. Stalno imamo neko ali i stavljamo tog čoveka ili tu ženu, terapeutkinju, u potpuno jednu bespomoćnost. Onda pristupamo takozvanim paradoksalnim intervencijama. Pa dobro, možda vama i nema pomoći. Ali to je istina. Ne mora svakom da se pomogne. Neće svako dete biti spašeno. Vi i ja kad izađem iz ovog studija, možda nam padne klavir na glavu. Ili nas upuca neko kod Johna Lennona. Znate. Znači, niko nemamo garancije. Mi živimo sa otvorenim životom. Znači, na nama je da odlučimo da li ćemo se prepustiti stihiji i toj identifikaciji ka nekonstruktivnom, ili ćemo sad da kažem, stani, uradit ćemo ovde nešto šta možemo da poboljšamo sebi ove živote. Svako svoj život upropasti onako kako misli da je najbolje. Duško Radović. Duško Radović koji je tu citirao Freuda praktično. Znači, objasnio njegovu teoriju repeticije kompulzije. I nalazi se na vašem Facebook profilu.
To ste kod mene našli pesaču. E, dakle, pre dve godine... Mi težimo da ponovimo stvari, evo samo to ću... Dobro. Težimo da ponovimo stvari da bismo ih popravili. Dobro. Ali nekad to ponavljanje uđe samo u ponavljanje. I neko se pitao, jao, kako to sad stalno da izaberem partnera alkoholičara? Pa moram, ako to radimo treći i peti put, onda je onda do nas. Ali trebalo bi nešto da uradimo i da se pitamo zašto. I to je to. Svako odluči da sebi zapasti. Pre dve godine, poštovani gledalci, rekao smo jednoj drugoj emisiji, dr. Milojević i ja smo na kraju emisije želeli da pomognemo onima kojima je korona, odnosno zatvorenost, online nastava napravila niz problema. I tako smo dumali stvarno u samoj emisiji došli do ideje, pošto je dr. Milojević rekao da je Udruženje psihoterapeuta premrežilo celu Srbiju i da je u stanju sposobno da organizuje pomoć svima onima u Srbiji, u celoj Srbiji, dakle, kojima je ta pomoć potrebna. Ele, onda se rodila ideja u samoj emisiji da napravimo jedan predlog u vidu radionica, kao što imamo građansko, kao što imamo versku nastavu, da tako bude jedna vrsta psihološke radionice jednom nedeljno u svim razredima, dakle, gde će se govoriti o aktuelnim temama. Znači, tada je bila korona aktuelna, vraćanje u normalne okvire, u normalne obaveze i tako dalje, ali tu bi bile teme klasične u to vreme, vršnjačko nasilje, sistem vrednosti, odnosi u porodici, milion aktuelnih tema. Možda da se pričalo na takav način, možda da se tako nešto radilo, ne bi došlo do svega ovoga. Ja sam ovaj predlog sačinila, sve ovo ispričala i poslala na nekoliko adresa, pa jedna je od njih Ministarstvo prosvete bilo, nisam dobila ni jedan odgovor. Toliko. Ja ću ovo sad isto da uradim. Treba uraditi isto. Evo, ja ću se vratiti na skorašnju emisiju Utisak nedelje, gde je moja koleginica gostovala. Znači, predsjednica Udruženja grupnih analitičara, gde se istaklo da su oni prvi ponudili pomoć, to jest mi, ja sam član tog udruženja, pomoć školi Ribnikar. I škola se odazvala, naravno, i to je učinjena prva pomoć, kako je to Snežana i objasnila, ali sad ostaju dalji potezi. Šta dalje, kako sad? I ja lično mislim da sad masovno, ne može masovno, nema nas previše grupnih analitičara, ali svi koji se bave grupama, i grupni analitičar posebno, i svi koji rade grupne, da kažem, i individualne, naravno, vidove terapije i naročito porodični terapeuti, sada moraju nekako biti uključeni. Vi i ja smo o ovome pričali pre dve godine, sada to već treba modifikovati. Ja imam ideju kako. I to su neki pametni ljudi odavno smislili. Ali to zamire, jer za to treba napor. Skoro sam isto gostovao na TV Vojvodina i to sam rekao tu. Mi moramo da prokomuniciramo između tih grupa koje imamo u društvu. Postoji jedan aspekt bavljanja grupom, zove se group relations i tako dalje, i to znaju moje kolege iz udruženja, da sada ne pravim veliku digresiju. Group relations je kako da kažem, koncepcija koja je smišljenja, najpre radi pomirenja Jevreja i Nemaca posle Drugog svjetskog rata. Vidite koliko dugo traju ti procesi kada se desi nešto tako strašno među grupom. Kasnije je to našlo primjenu, odnosno prvo su se uključile mnoge druge zemlje u takve konferencije, vrlo ozbiljne, vrlo teške, vrlo traumatične. Pre svega za nas terapeute, mi sebe stavljamo u eksperiment da bi saznalo šta se dešava u društvu. Iako budemo imali vremena, ja ću vam reći, apropo obrade naših trauma, koje nismo obradili još od Prvog svjetskog rata. A šta se desilo do sada? A nemamo ni podatke, ako ćemo reći. Da bi se posle našla primjena toga i u drugim aspektima društva, organizacijama i tako dalje. Ono kako je moje interesovanje, negde sećam se, počelo kad sam ušao u grupnu analizu i tako dalje, i počeo kasnije da se bavim baš preko tih kolega koji su mene
hvale, uvukli u to. Ja tada sam bio klinac koji nema pojma, mislim, ni šta je psihoterapija, ni grupna analiza, ni imao sam neku želju, ono, početnu, sva sreća, upao sam u dobre ruke, znate, ono. I ja sam počeo se interesujem baš za tu dinamiku između grupa i tako dalje. I šta to dovodi do rata? I neko, jedno od mojih, nije to bilo prvo, jedno od prvih, prvo sam baš pisao nešto o deci i izložio u Beču, o deci bez roditeljskog staranja. To sad imam asocijaciju kada već pričamo o tome. Ali sam jedan rad predstavio i naveo u startu, prepisao sam, samo sam hteo da nešto, kako da kažem, predstavim ljudima. Ja sam par autora izabrao koji su objašnjavali grupnu dinamiku. I jedan od njih, Tom Main, recimo, je rekao, nemaju grupe komunikaciju. Znači, policija radi svoje, škola svoje, sudstvo svoje, onaj tamo u zatvoru svoje. Ne komuniciraju između sebe. I tu se to gubi. Tu mi gubimo decu. Mi moramo da naučimo da različite grupe funkcionišu. I sad dolazim na suštinu. U kliničkom radu postoji nešto što se zove terapijska zajednica. Baš zato da bi se rasteretili masivni, nekonstruktivni, teški, agresivni procesi da se reše. Terapijska zajednica znači u klinici svi se sastanemo jednom nedeljno tu. Šta to znači? Znači, pacijenti, njihove porodice, ko može dođi iz porodice. Svi radnici odelenja, znači svaka medicinska sestra, svaki lekar, ako može i sekretarica da dođe, čistačica, spremačica, svi, bolničar, svi na taj sastanak. Da se kaže šta se ima, koji su problemi, šta se tu... Jer ja od ovog deteta koji mi dođe u seansu vidim da oni, znate, kompenzuju vršnjačko nasilje između sebe, koliko mogu. To niko ne zna. Niko ne zna njihove tajne, kako se bore sa problemima. Ne može fizički sve ni da zna, ali jedan most komunikacijski treba da postoji. Zato ćemo ovo sad modifikovati. Da tražimo takozvane, nećemo to nazvati terapijska zajednica, nije to klinika. Ali ja sam to tako rekao na toj TV Vojvodina. Jednomesečno, nije realno da to bude, ali jednomesečno, kao roditeljski sastanak, u salu za fizičko, da se napravi raspored za odeljenja. A kako naterati i decu, i roditelje, i profesore da budu iskreni, da kažu zaista... Ne moraju da budu iskreni. Nego? Pazite, zadrška ide o zdravlja. Ne moraju. Neka to počne. Samo neka se skupe, neka nešto progovore. Grupa će napraviti svoje. Kao što je rečeno u toj emisiji Utisak nedelje, grupa ima veliku moć. I zato je postoji, i zato se održala kao terapija. Zvuči paradoksalno, neko se lakše otvori u grupi nego nasamo. Znate zašto? Jer nesvesno osjeća veću podršku. Ima veliku podršku ljudi koji su se skupili oko istog cilja, oko dobronamernog cilja da sebi pomognu. Pa makar se suočavali sa otporima, sa svim i svačim, znate, sa nekonstruktivnim silama i demonima tu, ali će izdržati. Oni koji izdrže, borit će se protiv, uložit će napor svoje emocije, svoje vreme, borit će se da nađu parking, da dođu. To je investicija, da se vi borite za sebe. To ne urade svi. Znači, grupa pruža ogromnu jednu podršku. Zanimljiva još jedna stvar je, i molila bih vas da je prokomentarišete, na samom početku kad se desilo u prvom trenutku sve ovo u školi Ribnikar, počelo je da se priča o deci, o agresivnosti, o svemu tome, o generacijama tim mladim koje nemaju empatiju. Da bi već sutradan krenula reka dece sa suzama, sa cvećem, sa medama, lutkama, loptama, svećama. Prosto, deca su, ja sam se sad naježila, pokazala sva svoja nemala osjećanja prema onome šta se desilo. Da li je moguće da smo mi baš imali toliko pogrešnu predstavu o tim klincima? Iskreno pitanje da li imamo pogrešnu predstavu ili ovo što ste vi na početku rekli, što je najveća jeres možda koja nas do ovog dovela, da postoji deo društva gde nemamo predstavu, gde ne mislimo na to dete. Mnogo ih viđa. Bitni su nam naši interesi. Bitnije nam je da očuvamo loš brak nego da pomognemo detetu. Pa i ovom opciju je bilo bitnije da zadovolju svoju potrebu da ide u streljanu, a onda uz put da povede i dete. Pa znate kako? Ne znam, iskreno. Znači, 100% bih, ajde, ima
čitamo medije sve mm-hmm. tako, ali ja bih da se zaštitim spekulisanja. I ajde zadržim, okej. Mnogo toga je tu upadljivo. Kad bih razgovarao s njim, s tom porodicom, za decu, možda bih imao neki utisak, možda mi trebalo pet razgovora, možda jedan. Imao bih neki utisak i mogao bih da kažem, sigurno je ovako. Hajdemo sad ovako. Zašto da neko ne ide u streljanje? Neka ide. Da, ali ne tako mlad. Mislim za to, jer ne mlad, naravno. I evo sad se tek pokreće, ja sam baš sa ovom koleginicom s kojom sam gostao u prethodnoj toj emisiji, mi smo čeprkali da vidimo koja je zakonska starosna granica za ulazak u streljanje. Nije regulisano to udruženje između sebe. Da. Regulišu, naravno, ne sa 12 godina. A šta sad, Jasna Šekarić ne treba da vodi svoje dete u streljanu? Ali mora da ima osposobljenog trenera, dakle, nekoga ko bi radio na pravi način. Ako sad imamo sportsko streljaštvo, pa služi da se smirite. Da smirite disanje, da ste mirni, a ne da ubijete. A kako čovek da... čak ima jednu zdravu želju. Pazite, kad već pričamo o nekonstruktivnim procesima, ima zdravu želju da ne ubije. Pa znate koliko vojnika, da se ne zna, u ratu, puca bez veze u vis, da ne bi ubilo. I dođu na terapiju jer ne znaju da li su ubili neko. To mi je poznato, čitala sam o tome. Ali mi nije najjasnije šta to čoveka tera da gomila oružje. Ajde ima jedan, ni to ne mogu da razumem. Šta će mu oružje? U prošloj emisiji, oprostite, gost pre vas bio je general Milorad Stupar. I on je sjajnu misao izrekao kad sam ga pitala za vojnike šta će vojnicima kad oficirima zapravo kad odu u penziju oružje, ne znam. On je rekao da treba sve oružje pokupiti, apsolutno, i praviti iznenadne i česte kontrole. Znači u sred noći na razne supstance, na, ne znam, prosto raditi sa tim ljudima koji nose oružje koje eto, imaju kao trofejno ili već kako ne. Mislim, a šta je to što čoveka tera da puca, ne razumem, da puca i u životu. Ja ne mogu da smislim ni lovce, nek mi gospodo. Ove, mislim, lovci oproste... Vrlo kontradiktorno, brinu, lovosta i hrane sve životinje, to razumem. Onda idete i puca tu. Naravno, sve to razumem. Ni meni nije jasno, ali tako živimo. I on je rekao da treba da stvorimo zapravo sigurno društvo, društvo u kome ćemo svi mi imati poverenja i u policiju i u vojsku, znači u one delove društva koji imaju to oružje da nas, obične građane, štite. Znači, to je idealna neka situacija koja se nigde neće desiti, verovatno. Pa evo, reći ću vam, mislim, široko je pitanje. Pozvaću se još pet puta kod vas u emisiju, ako vam se slože. Biće mi zadovoljstvo. Hijerarhijski da probam, jer sam stvarno sam pod emocijom. Ja nisam znao šta ću pre da pričam. Mi sada imamo kongres, mi grupni analitičari, gde sam ja poslao apstrakt. Ja ne znam šta ću da napišem tu. Znači, imam toliku masu nekih asocijacija da iskreno imam problem kako da fokusiram svoje misli i šta da poručim ja tom kongresu. Da smo mi i koliko napredovali? To je moje pitanje. Mi sad proučavamo grupe, velike, male. A ko nas je zvao da proučavamo? Ko nas pitao? Koga interesuje to uopšte? Šta smo postigli? Jesmo smanjili broj ubistva? Nismo. Povećava se. I broj ubistva, i samoubistva, i depresije, i demencije, i tako dalje. A možda bi toga bilo još više da se nismo uključili mi. Sigurno je tako. Znači, borba će trajati milionima godina. Znači, mi ćemo uvek biti, kako mi to kažemo, zdravo neurotični i uvek ćemo živjeti u neznanju. Neki će biti sigurni da Bog postoji, neki neće biti. Neki neće znati, znate. Znači, nama je život otvoren da živimo u neznanju i da uživamo u tome. Izvinite, sad sam otišao malo u digresiju. Ajde se vratimo na nas. Ja mislim da mi, pazite, veliki je propust napravljen u društvu. Ja sam video kako se vraćaju vojnici iz Kosova. To nije smelo se da si pijani, sa oružjem i pucaju u vis. Mogli su pobiju grdan svoj narod. Znači, dozvolilo se. Futog oko Novog Sada, puni izbeglice iz Hrvatske. Koji su to nove oružje? Je li tako? Svaka proslava se puca iz Kalašnjikova.
Novi Beograd puca se iz kolina. U sred prestonice, gde ima dosta vojnih lica i tako dalje. Pa ko je išao da to pokupi? Imali smo sablju, ali treba premijer da bude ubijen da mi kažemo, je, odmah znamo i za zemunski klan i za ovo. Ne, kaže, ne može se idealno rešiti kriminal i tako dalje. Ja to zameram političarom direktno. Kažu, iskorenit ćemo kriminal. Pa nećemo ga iskoreniti, on je deo života. Glupo je reći, izvinjavam se sad što koristim tu reč, ali nemoguće je. Mi smo u realnosti da će kriminal uvijek postojati. Reci, pokušat ću da ga smanjim. Za sad, ako ga iskorenim, odlično. Znači, pucalo se, oružje se zadržalo. Treba sad da izginu deca, da bismo se mi setili da skupljamo oružje. U redu, potez je dobar, sve to, ne kažem. Ne gađam sad političe. Gađam taj narod koji tad nema svest da ne treba da izvadi kalašnjikov i da puca za rođendan svog deteta. Ili za novu godinu ceo futog da pršti i da svetli. Šta hoću da kažem? Mi smo se verovatno identifikovali sa tim aspektom da se branimo. Imali smo rat, ne znam, Hrvati, muslimani nas napadaju, mi se branimo, to je prošlo, ali smo u strahu. Da ćemo uvijek morati da se branimo. I onda se kult oružja zadržava. Moramo da vidimo šta ćemo s tim. Kad je gotov rat, gotov je rat. Ko treba da se brani, ko treba da ima oružje, treba da ima oružje. Postoji način kako se ko brani. Znači, jednostavno, kao naciji nam se podvuklo da smo još uvijek u strahu od toga da će neko da nas napadne, da će da bude rat i tako da. Ja sam držao jednu radionicu gdje se baš radi o socijalno nesvesnom, gdje u jednom momentu kad možda i niste očekivali, kad je sve bilo mirno, sve se smirili na Kosovu, nije bilo ni ove situacije sad političke. Najveći strah je tada isplivo nesvesni da će se desiti nešto na Kosovu. To je bilo još pre nekoliko godina. Gledajte, uopšte nije aktuelno bilo u tom momentu. Doktore, bliži nam se kraj emisije. Ja se nadam, ja ću vam sad lepo da dam ovo što smo radili pre dve godine. A vi ćete to da doradite. To je moja dužnost. Da, pa ćemo da šaljemo gde treba. Da šaljemo gde treba. A ja ću da upotrebim stari izraz, možda i turskog porekla, iskamčiti od vas obećanje da ćete nam ponovo doći u emisiju. Naravno, hoću. Ja sam neko ko, eto, voli da podeli znanje. I uživo sam da pričam sa studentima, da motivišem ljude za psihoterapiju, da ih motivišem da dođu u to udruženje, da se uključe u grupnu analizu ili makar neki taj uvodni kurs koji imamo da prođu, da se upoznaju jednostavno sa nečim što nije samo grupna analiza, nego eto, psihologija čoveka. Hvala mnogo. A da posle nastave svoj put kako žele. Hvala mnogo. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Alo, intervju. Naš sagovornik, dragi gost, bio je dr. Slavoljub Milović, psihijatar i grupni terapeut. Nadamo se da smo bar malo doprinali da neke svoje dileme rasvetlite, da se potrudite da budete malo pozitivniji i da više vremena posvetite svoje deci. Hvala vam. Svako dobro, prijatno.